Dobrodošle, drage moje devojke, devojčice, žene. Prijavite se na moj kanal ko je prvi put. Kod mene ima zanimljivih videa, ali je glupo da ja to pričam. Idite malo pogledajte pa će vam biti jasno da ne lažem. Favoriti za ovaj mesec, u stvari za septembar mesec. Baš sam razmišljala da ne pogrešim, da nešto kažem slučajno u favoritima, a da nije. I onda sam odabrala par stvarno proizvoda koji su zaista moji favoriti bili ovaj mesec. Ono prvo što ću da pokažem, to je od juna meseca koristim nekoliko preparata za celulit. I Avono je od paprike, peče, stvarno peče. Koristila sam i od Farmas isto od paprike i taj peče ne u toj meri, ali ono što je moj favorit zaista bio ovaj mesec, u stvari ne ovaj mesec, nego unazad nekoliko meseci, ali sad ga pokazujem, jeste Afroditin 4D. Ovo je losion za telo, body losion, 4 u 1, brzi efekat, fast efekt, stvarno super, 1300 dinara, zavređuje svaki dinar. Ovo je druga bočica, mažem po nogama, mažem i po rukama i zaista mogu da kažem favorit leta. I još ovo malo ću da istrošim, posle više neću da se mažem, ali sledeće godine oko maja ću na vreme i samo ću ovaj da kupujem. Znači Afrodita anticelulit krema. Sledeće, videli ste već, to je onaj Lumis bronzer. Ja sam oduševljena s ovim bronzerom, zaista. On je stvarno super, baš sam se oduševila. Ne znam kako će da bude i da će, koliko će da traje, ne znam da li možete da vidite. Evo ga tu. Stvarno, baš je lepo je za veče, onako, baš jedan blistav i onako vam da blistavost vašem tenu. Takođe ova kontur paleta, to ste videli verovatno i gledali ste, ako niste pogledajte ovde recenziju ove palete. I ono što sam najviše koristila u septembru mesecu jeste ovaj Golden Rose lak. To je u broju, sad ću da vam kažem, ja nikad na vreme, 62. Za nijansu vama deluje da je ljubičast, ali nije, roze je. Stvarno kako ovde ljubičasto, a kod mene je roze, znači nisu mi dobre boje. Uglavnom, nebitno, pogledajte 62, 60 sekundi, ali nije to stvar u tome, stvar je u tome kad god sam ga namazala, ljudi su me pitali, jao, kakva ti je nijansa laka, stvarno je super. Verujte, nije realna cena, pustit ću vam ovde onda fotografiju da bi mogli lepo da vidite, stvarno jedna nijansa super. I Golden Rose olovka, takođe u istoj boji, ali ne izgleda da je ista. Ja sad imam na vodenoj liniji i ispod. Stvarno sam je mnogo koristila, mnogo je lepa, ovo je u broju 310, super, najviše koristila u septembru mesecu. I još jedan favorit koji još uvek istražujem, ali mogu slobodno reći da mi jeste favorit zato što stvarno s ovim sam dobila neku novu dimenziju oka, ali ajde prednosti i mane ću još da istražim pa ću vam napraviti recenziju, jeste nalepnice za kapke, za sve vas koji imate spuštene kapke. To su nalepnice koje se lepe na vaš kapak. Evo, pogledajte. I podigne vam kapak. Ja to već, ima ova spravica, ja to već nekoliko dana radim. Pa vidjet ćemo do kog ću zaključka doći, ali ono na moment mogu da kažem da mi je bio favorit ovog meseca zato što dosta se bačim s ovim. Pričat ćemo o tome u nekom narednom periodu, pravit ćemo recenziju za ovo. Ljubim vas. Eto tako, to su moji favoriti za ovaj mesec, nema ih mnogo, zato što još nisam došla do zaključka da li još treba nešto da pohvalim ili ne, a onda ćemo o tim nekim proizvodima sledeći mesec. Ljubim vas.